tebi, koji si dalo u ovo? Svi su. Ali ispod da gledam, mislim, kada to će. Ja hrenu sam. Što je rekao, došla, ti iđi recim, kao. Ko mi iđi kao te recim, kao da... Uži, uži. Ja budala još otišao. Zašto si otišao? Da, došli da odbira kola. Pa što se vratio? Pa što sam sreo Miljana na pola. Još ja idem me napušavio, mi si ozirio, što radim to? Pa je cimo za vrata. Evo, ja rekao, mržu bro. Šta da mi kažem? I opet sam krivo. Prvo sam sam bolim da se ne uradio. Veliki šef da je gledaj kako sam ja sam ne radio, zavezao sam za tebe. Ti si ustao? I došli se do pala? Da. Svi mi gledaju kao što se desi. A 14 kada puta su rekli moramo miliciju radu. I to imaš kakav suvod lepa napred. Vano. Majke. Vaš ispošta. Ja bio ponosan, ono, skrči na meni, ja ono... Smeško. Ha? Ajde, ja se smeško, baš ono. Pošto se ono... Upalio ga. Bio je sa strane s vaša, tako kažem. Ćemo stavimo kule. Još nisi pojao, rodni. Nisam ni krenuo, šta? Pa šta ja sad tu krenem da žurim negdje? Gleda me bolje. Ajde uđi u WC, jedi, ja ću im da pušu kao da te čekam dok si u WC, ali ti jedi zapravo. Ili ti puši u WC? A prebolj... Nije čuvite. Znaš šta je najveće? Glada, znaš. Sada, e, aj uzmem da te kule na što nam je da burazka i stavim. Da ne bude da ne jedemo što nam je da bata. Hm? Bata što nam je dao, da ne bude da ne jedemo. Koji bata sad? Ovaj tata, ovaj bata, šta je s tobom? Bata. Tata nam bio zaljubljen u seku. A, ja bila u radnom vesku. Ne znam da li ga vas ne imamo. Da, i sad šta ćeš vratiti? Nije sramota da vratiš. To je Survivor, to nije. Nikad ne imaš. Ne počinje u polem. Bole me glas, stvarno. Daj samo ruku kako mogu slovo. Ne znam što je. Ne znam što je. Čekaj. Mi smo kao odlučili žaći. Da. I jesmo, stvarno. Spasim. Mi je krivo za ovu cepu i mandić. Jebo li to im dupu baš ako ti je krivo za njih? Ko? Ko? Ne, nisam to želio. Pa i on, i jedan i drugi. Ceci, ali? Da. A, sad ću kažem, prokisio vam mleko. Još moram se pripomiti. Stavit ću vam malo svoje sosa da bude kao kineski. Vidio, nema nešto. Svoja sosa da bude kao kineski. Znaš kad nekog vidim, ej? Onda ja mogu nevam da rekao. Što to? Ona je zanimljiva kao neki priko. Druže, ne da ne vidim kašiku, nego roka mleko, sam ovako... Hvala na banane što sam sve. U sveri dole na glume, nisam. Puši kurac. Ti samo na svoj dok uvisiš. Nije, pa jedno ti banana. Što mi nisi rekao da hoćeš da ti dam odmah? Ja bi ti dao. Nemoj se češiš, molim. Pao se češiš što mi stvore. Moj? Nisi kako bi bio na život, mi bi samo živjeli na ovom. Ja, priždem. Priždem samo mleko. Da, kao mleko poređeno, a iznad u delovima kuhinje, keks i Nutella. I banane u frižderu. To, čudno. I klada. Klada i to ovaj tost. Znači može da napravimo. Ko se gađa? Čekaj da sam da nasne ruku. Joj! Prati mi li jok?
Ali kako će biti sedem, da su zatila. Joj, pogled! Ja sam danas. Zaželjki je. Da. Mogu njega da zamislim na sceni, još kako on smiješa. On su se kad izađe da sam. On možda i ovako. E, just to. A ja? Nema šta to pijemo. Opanita. Htio sam da Kenji maša samo prdno. Hvala. Ili hvala da rečeš pišanki se. Da rekao sam ti ovako, zato što sam je pojel usta. Ja te slušam. Hvala, brazero, hvala. Hvala ti. Hvala, brazero. Znam čovek. Znam lika, ne, ne, šap, znam lika. Znam lika. Najveće godine, znam lika, je. Pa što da mu kažem? Kako mi na ono ide početak? Sad ću da je u seriji da se prislušao pesmu. Samo recite, ja ću jedan klip u prošle godine u WC. Da, da, da. Ovo je krenula. A ja njih puca na vrat. Sad ću se izlaći. Krenulo je, krenulo je. Do. E, ali tu pesmu su pevali... Gde ćeš? Kako da ću se kupa puta, se nima da izvezda. Kako da ću? A, kad pojedeš idemo da pušimo pa ćemo posle da operam. A mlijeka? Dobro, to ćemo samo pušiti. E, malo pre sam ja spomenula Jorgovane. Hoće pevati neko, ja sam predložila Jorgovane tu nekome, to me pitao sam.